10-9. Nado kradi je nešto što smo mislili nemoguće. Da je gotovi. 0-6 je sad razlika. To je streljaštvo. Kakva priča. Da. Kakva priča. Fantastično. Jedan metak što može napraviti. Što se... Da, Dorošenko je pokazao. To nema. Već smo jeste ga gledali. To velika prednost i dalje. U dva finala smo ga već gledali. Drvena medalja u zračnoj pušti svojeći šesti u zračnoj puška ležeći miks, ali vidi se da ima tu mirnoću. I publika je živnula. Da. Pa publika navija maksimalno. Tako i treba. To. Ajmo, dečki. Da vidimo, 9-9, i kakva prilika za Dorošenka. 10-7, nevjerovatno. Svaka čast. Za 0-2 ga je preskočio. Za 0-2. Bravo, bravo za Dorošenka, bravo za Ukrajinu.